ti bđo, čuješ li me? Čovjek normalno radi, kiko je spuća na još cenu, a ti se ponašaš pred njim kakva luđakinja. Svaka bi obličala oko njega, ali s tobom se ne more na kraj izaći nikad. Jebote, takvi kao on su Dražena ubili! Za njega sve normalno! Kako te sram nije! Kuvaš ručak za njega, šta je iduće? On će zvala prispava! Muči! Jebote, to oni su ti sina ubili, ti sad čuruješ njima! Krme jedno nezapalnu. Zako se ja mučim. Rinta, minući dan. Jel mi ovo hvala? Šta sam jela? Ima li mene igdi? Jesi li me ikad pitala? Kada si? Tako je! Moraš mi! Ja nisam Matijez. Ja sam stoka. Kupi prnje, idi. Ti je bolje.